dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Ja sam Luka Ful i sa nama je... Jalevul TV! Fuck yeah! Au. I glanza. I danas nastavljamo preživljavanje posle mjesec dana. Ja mislim da nismo ni jednu letnju epizodu napravili. Ne, pre mjesec dana to je ono bilo zadnji mjesec škole. Znači, za vreme leta nijednu epizodu Minecraft preživljavanja nismo napravili. Đorđe je kriv. Yay! Đorđe je kriv, jeste. Jeeeej! Jeste. Pa bolje više nego ništa. Orge, ili imamo drva mi uopšte više? E, ja imam 60... Ja imam 1, 2, 3, 4 štjeka. Da, saka. Jaj mi! 2 štjeka. Daj mi 2 štjeka. Evo, ti kreni sa druge strane. Nastavljamo ovaj zid, ovaj hanger pravimo. Onaj za brodove. Što će se završiti. Ja si zaboravio za to iskreno. Ima otprilike da se završi za jednu godinu dana. I onda ima mapa da crkne i da krenemo novu sezonu. Ja se krešem mapa kao dobijem neke ogromne update za Minecraft. Ja. Biće update da mora da se menja mapa i svi ćemo da ispizimo. Ne, doći neki leteći zmajevi. Zašto čisto nema mod koji ti ubacuje ono, nove iteme? Nove stvari. Šta god da. A ima? Ima. Mislim, u svet, ono, rude, na primjer, nove. A to? Pa ima još. Ima. Pa, sećiš, ono, kao, met, ne meta, nekako zove. Nema samo čiji, samo rude dobace. Ma ne, razumeš, ovo kad bude novi update, na primjer, i ako izađe neka nova ruda. I mi u ovom svetu nemamo tu rudu, zato što je stari svet. Da li ima mod da, koji stavlja te rude? A. U svetu. Aja. Eto, ono, nemam, baba. Moram ne da hrani, ne hrani, ne hrani, ne hrani. Nema hrane. Jel, jel, jel. Pšenice, vi koliko pšenice? Vi koliko pšenice? Ljeba! Ljeba! Ali zasadi posle pšenicu. Da. To je point Minecraft. Daj mi lopata, lopata. Znaš kako ćemo imati ljeba? Puno. Napravim tortu. Tortu. Tort. Sam ne znam kako se pravi tort. Mleko... Jaja, jaja i vid. Kako se ja sećam? Tražiš beše koliko bin? Ne. No. Kako se ja sećam, ti sam... Ja, zeznuo sam se, ne pravi se više ovako fans. Čekaj. Samo možeš se pići? Nije. Nego? Treba i drvo. Treba drvo? Treba drvo. Lul. Sad ne znam da li ima više... Čekaj, da vidimo sad. Te. Tako valjda nešto ide. Ne, obrnuto. Samo staviš se pići, brate. Nije dva reda puno. Probaj dva reda puno še pići. Nije, znam da nije. Si prob. Eto. Aaaa, šajn. Stavi se... Kako ti objasnim. Treba mi belo drvo. Stavi se... Sa leve strane dva bloka ovog običnog, onog prerađenog drveta, u sredini dva, what, zlato, dva stika, what, rupa. Narnija, jednako narnija. Lada ovako rupa, dobro što držim shift. Izgleda smo tu nekako kada izašli, jer nemam pojma šta je tu bilo. Ili sam kopao dole, da, tu sam jednom kopao dole da bi našao rudnik. Ne rudnik, da bi našao tebe. A, što je bilo davno? A davno, pre godinu dana, pre rastu. Sve je bilo, ovdje sve je bilo davno. Da. Sve je bilo davnih dana, 60-ih. 60-ih. Jel, juče. E, znaš šta, ne želim da kažem da ćemo snimati više majke o preživljavanju, jer svaki put kad kažem to, još veći razmak nastane. Da, to je neka kletva možda. Onko snimit ću mi još i ljudi, ne znam da kasnije. E ljudi, ono... Ono, ne snimamo jednu nedelju Minecraft preživljavanja, ono kad smo krenuli sezonu 3. Ko, snimat ćemo češće, izvinite. Prođe dve nedelje, snimat ćemo češće. Prođe tri nedelje, snimat ćemo češće. Prođe mjesec dana, snimat ćemo češće. Dobro, nisam sad rekao. Znači, jedno mjesec o Minecraft preživljavanja gledat će biti. Daj, imamo dosta ovog... Ovo je pšenica što nismo posadili, imam to posadim sad. Posadim sad. Dobio sam dosta semenki. Dok ja ovde pravim fencove.
Fencove. Fencove. Fancy fencove, je li tako? Fancy fencove. Kako su lijepi slatki fancy fencove. Fancy fencovi. E da, ljudi, pre neki dan, to je pre i po dana sam pokazao, Luki bio, ima fora, Microsoft, napravio nešto ekstra. Zove se HoloLens. Sam ide. HoloLens. HoloLens, bukvalno ljudi možete da napravimo Minecraft holograme. Napravi naš svet, zamislite naš Minecraft svet, samo kažemo svet, napravi se. Napravi se, Minecraft tako, world create, tako nešto rekao. Tako i ono se napravi naš Minecraft svijet i možda ga tako kontrolišemo i zajebavamo se i u 3D-u ga gledamo. To je snimu 3D-u, u 3D-u. Pa da, 3D hologram. I to bi bilo ekstra. Ja bi to kupio odmah. Kupili bi svi odmah, samo što će biti preko 1000 dolara. Zato što to ti bukvalno zamenjuje i TV. Pa da, pa bukvalno možeš da uzmeš da uzmeš ko YouTube snimak, da ga raširiš i staviš preko celog zida. Znaš, i imaš svog virtualnog kera, možda ga hraniš. Da. Zato što ne možeš da ga šetaš. Ne znam da možeš da ga šetaš. Možeš, sigurno. Biće pitanje da li će moći HoloLens da radi napolju. Svetlost ne. Samo unutra. Ako zna. Znači to da nešto da resi. Dobro, ipak su to naočare koje ti daju da vidiš. Znači, da. Onda bi mogli. A možda ima bude loše za vidjeti, kao što su 3D naočare loše za vidjeti. Napolju. A to ti samo si... Nemam pojma. Gdje da stavim... kako da... Nastavim ovo. Čekaj, ipak imam sprat da ono gore uradim. Ništa za sada. Ništa za sada. Stavim neke merdovine, možda se penjamo. I stepniš kako hoći. Znaš da ja nisam znao šta si ti mislio kad si počeo praviš ovaj zid ovako. Ja sam zaboravio, ovo će kao da možemo da šetamo svud okolo. I gore i dole kao. Šta će biti gore? Gdje misliš gore da bude? Pa dole će biti, pa da može nekako skočiti u nabrod, pošto on će biti malo viši. Znaš ono. A ja sam mislio ovo je običan brod. Pa mali, pa da mali brodić ono malo veći, upam kad bi s onog donjeg nivoa pobroda se popriš ne bi mogo. A tako nešto. Može popriš na više nivo da bi mogo se popriš na njega, a dole je kao da ga gledaš ili tako nešto. Kao normalno tamo u armiji. Ti misliš da napravimo normalni brod? Pa ogromane, mislim dva ogromna. A okej. Piratski fazon samo što manji. Seljački fazon samo manji, misliš to? Okej, izvinite zbog toga ne kupio u sobu. Mi smo teli. Nek smo teli. Nema više semenki. Da. Ok, na što još treba da krenemo da pravimo? Treba da krenemo da pravimo ovo za životinje, malo da proširimo nešto. No! Znam, trebamo da imamo, pošto nemamo hrane! Imamo, vidi koliko sad leba. Imam 6-4 leba prilike, jep. Pa eto vidiš. Ti napravimo ljebo. Znaš šta, ove krave ovde. Mm. Treba da se razmnože. Da ih množim. Noži. A ne, gdje ljudi, ljebo! Ljebo! E su ovdje beš eksplodirali kriperi svuda ono. Sva što je bilo ovdje. Znam na nastupu da sve je otišlo u dođavo. Pare se! Pare se! Jaj, bebi! Bebi! Imamo 3 bebi. Bebi! E, vidi, krava na brdu, idem da je masakriram. No! This cow will die! Trebam još 4. Vita. Ništa nisam dobio, bukvalno od krave. Ubio i ovci, oni su da ih hrane. Ono neću, imamo jednu ovcu, to belka. A, pa nećemo. Onda nećemo. A, ne nećemo. Ovdje imamo milijone stvari. A, evo ga, Bogdan je još uvijek ovdje. Ovdje spava veliki medjed Bogdan. Please no hate. Veliki medjed Boki. Bogdan. Vidio. A pa, taj pobani. Ljeba, ej, dobi su achievement! Baking bread! Baking bread. Ja, baš si ga lepo pržio, kuhao, šta god. U crafting table spojamo. A bi, mora, realno, treba bi neko da bude neispečen, pa on da se peče od tako nešto. Bilo bi realno. Sad si bukvalno pojao testa samo. Pa to. Čekaj. Testa lepo! Djeco, nemojte jedeti testo. Sjećaš? Kad smo mali jeli testo. Nije testo, nego kore pite. Mislim, to je testo, ali ono. Da, pa. Ja sam i testo jebio, bilo je dobro. A bilo ono testo kao za... Evo sveću, čekaj. Mislim da je za neke kiflice, ali tako. Pa mi je ne mogu dobiti.
sakrim od mami, ovaj mali David počne da grickam kao. Kaže, nemo da jedeš to loša tebe. Okay. Loša tebe u bregi. Kragujec. 2015. Jej, je to bio, jesi bilo ove godine? Da, u februaru. A je dobro. Da nije možda bilo prošle godine, podati smo. E, spamo, jambi! Ima osjećaj kod je bilo prošle godine, čoče. Je, bilo da odam. Let's go, spati. Neće valjda trčiš do tamo. Krevet. Oči. Čekaj, šta ćemo da napravimo? Pa, kako će... Da raširimo ovo. Koje? Ovo, da krave. Ili, ne, ne možemo da raširimo. Zad zbog Bogdana. Treba nam još jedan, treba nam još jedan za ovce. Onda... Hoćemo bolje, pošto... Ne moramo sad, ne moramo epizod, ali možemo da promenimo lokaciju ovog, da ga premestimo malo tamo, kod one šume. Ma jok. Neko ostane ovde, a... On će samo ovce napravimo ovde, ovako. Mislio sam, gle ovo, da... Znaš ono u norveškim onim... Ne. Ona norveška sela. Ne norveška sela, nego vikingska sela. Aha. Pa idu, brate, preko... Šta? Šta si meni? Norveška sela, vikingska. Kako si krenuo, brate, niko... Brate, ko odbrani mehanizam, neko ti dođe da te napane... Ne, misliš ko ovo, stoji piška ono... Odbrani mehanizam... Biver... Biver of Jolo... Biver of Jolo... Kentas Jolo... Oh, oh. I kako si na kraju, Dave? Da, bukvalno... ide ovako ko neko brdašce i sve preko brdašca... I the fence, i preko fence-a, ovce... Znači, Montenegro. Montenegro. ako imaš malo zemlje, sorry, imam ja puno zemlje, vrati. Zato ima rupice, ako rupice ima. Zatvore rupice. A! Mini zombie villager! Shu! Shu! Ne, retko. Shu! Više nije retko, zove sad se ne Shu. Postoji. Ne, mini zombie villager koji se zove Shu. Shu! Shu! Gdje je balanču? Ajde, ćemo... Čak imam fencove tamo. Imam puno kostura koje će da me snajpuju, dakle će bežimo. Ne drže snajpera. Pa, onak. Si tu perilu? Jesu. Sigurno. Oći ovo. Ne boli nano. Oći ovo. Ne boli nano. Oći ruž. Ne boli nano. Si ruža. Kaka ruža? Ruža, oći ruž. Đorđe, koristi odbrani mehanizam. Ruža, kacim. Ruža. Bežiš bre ti tvoje ruže, ono ga snajper. Hajda! Ja ne znam da plivam. Kako ime lepe oči? Ja ne znam da plivam, Đole, spas me. Umri. Ej, ovo me snajpuje. Aho! Ovo je postavljeno? Nije još 3-4 strela, brate, ovo. Znaš šta je server postavljeno na difficulty 1 ili 0? Pa 0 je kada ih nema. 1 je kada ih ima, ali nema ih puno. A bukvalno me snajpuju u glavu i ne skidam ih health. Šta je sa Minecraftom više? Snajpuj me. Evo. Pola srca mi samo skinu. Ništa. Više imaš oklop. A, oklop baš može toga da brane. Uk, strela. Smijate, evo. Ća strelje! Majke moj mi ništa ne djeluje, umri. Neki bug. Konstruvi su slabi. Sjećaj, brate, kad je došao ovdje, kad su bukvalo ono rapid fire, samo piu. Da, biš bre. Ja, brate, i mislim da to nini počeli kao neku, tek počeli kao da igram Minecraft. Nije počeli da igram Minecraft, kao ono, novo sezono, tako nešto. Da. Ja nisam imali stvari samo oni piu. A to je u ovoj sezoni, konju. A jes? Kad su bukvalno dobili onaj update gdje su pametni i bukvalno te snajpuju ko ludi. Evi, mašinku imaju umjesto luka i strelu. Pa ćao. Imam 5 strela. Ćao, ja sam Đorđe. Ja sam Đavljau. E, treba će nam još fencova. Fencova, okej. Imam ja drva.
malo, nešto. Imam da ga pokupim, da ga pokupim. A, imam i ja prvo. Baby, I want that. Jesi video Vine za to? Idem. Krene na pesma, baby I'm worth it, znaš. I samo iskoči neka baba koja udara tiganjima. I sad to ubacuju svaku pesmu, bukvalno baba kako udara tiganjima. Baby I'm... A za, ono, ono kao crn. Crna žena. Da. Da. Koji si ti rasista, bre. Neka starija žena, debela, mislim da ovdje baba. Oj, ne voli debele ljude. A on je debel. Čale mi debel. Tan, tan, tan. Čale mi debel. Ti si debel. Nisam je debel, fuck, nije gdje luka. AAAAAAA! Uđepa. Dobre, živ sam. Hvala se kaže, brate. Hvala. Šu kurac, bajo moj. Imam da ti skinemo jedan sloj. Mnogo visoko ovo. NEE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 
You shall not touch this, you know this. Can't touch this, huh? Ta na na na, ta da, ta da. Can't touch this. Ta na na na, ta da, ta da. Ma music makes me move. E, znaš onu foru kako ovce da gurneš ovdje? No. Staviš ovako dva bloka, znaš, ili tri. Zemlje i ovako ih samo prebaciš okolo. Imam je da se pomo... Ne! I'm sad now. Pukla mi sekira bila. E, znaš šta nam sad trebaju? Ovce. U potragu za ovce! Imao sam tepno drvo. E da, u prošloj epizodi su ljudi mnogo kritikovali. Što? Pravio sam crafting table. A imao sam crafting table. U inventory. Pa. I sad to puno uradio, jej! Jej! Pa. Minecraft pro igrač. Gde su... O, evo su ovčice. Ja nemam vita. Nemam nija. Aj, uzmi vita, lako. Oj, šta je više sa zombima, vidi koliko ih. Šu! Sad će dobiti dan. Šu! Šu! Više, šu! Da se svaki zombi zove šu. Šu! Ko šu! Ko šurka. Šuuu. Zombie! You shall not pass. You shall not pass! Ok, XP, to je dobro. Ja sam 18 level. 18. Tamo si mi to pitao. Ja vam pitao. Šuuu. Imam 16 tačnije. Znaš da sad trenutno koristim jedan texture pack plus neki, ma, mini shader koji mi kao malo samo dodaje sjaj, ono kao. Nisaj, nego dodaje mi kao svijesetli, šta? Pucanje mog kurca, šta? Moj Minecraft je lepši nego tvoj. Šali se. Ti čuješ ti to? Ti to? Ha? Ti čuješ to? Šta? A ne čuje, zato što s tebi se lišće ne pomera, ha, ha, moje lišće pirka i pomera se i ono radi wiggle, like, i peva sam wiggle, wiggle, wiggle. Šta sedeš, ti živiš u zgradi, ti ne možeš drveći. U Minecraftu. Šta sedeš, ti ne živiš u Minecraftu. Živim. Živim. Pa ne. Vidi kostur. Oj, bajo moj, Đorđe dolazi vamo. Gde je bajo? Bajo je kostur. E, vidim ovce preko puta. E, znaš gde sam ja, ko prvo? Ne. Ej! Retose! Retose! Pratim. Eo... Fuck! Pukli ga. Nemoj ovcu da mi pukneš. Što si pukao ovcu? Jednom. I sad neće me prati. Čukaj, kje to sugrao. Nisi imao ono. Nisi držao. Jesam držao. Sklonio si bio. Nisam. Jesi bio sam držao. Si blok bio, pa! Slučajno onda. A svi... AJJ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 J Prate me! Daš sam malo jednu svinju, nisi poveo, a? Kako me gleda, kao, čole, jedi me, jedi me!
Ajče, da ide živu. Učinilo mi se kao da je nešto eksplodiralo da njim. Vidi, ova siva ponovo. Neće se pomera. I sad su stale. Oh, što ste mutave toliko? They did it for the lols. Vidite! Omiriši. Skuču noći mi ovi. Oce, ovi tek šapek. O majke mi. I ovdje u običaju imaju retardirani. A smiješ te mi kada su one kao... Kad smo igrali Minecraft ono dana, kad smo tek počeli, kao one Herobrine ovce, one kao sa belim očima. Da, to je bio bug. Da. A ljudi su napravili da je to Herobrine. Da. Sjećam se baš. I da, ljudi, Herobrine ne postoji. Da. Po hiljade ti put. Da smo ga vidjeli. Da smo ga vidjeli. Arena presijen. Idu sad, idu. Aaaaaa, ona jedna ne ide, Đorđe, idi guraj. Ja imam one lead, brata, ne znam, slime builds. I need builds. You need balls, you're right. Yes, I need builds. Of steel. A brate, ne, gura mi je. Ajde. Guraj. Guraj. Zašto neugodno osjećam trenutno sad, Luka? Zašto tako neugodno trenutno osjećam? Ne znam. Look at me. Yes! Vidi me. Hello. Ček. Jole, ti pomogu. Hello, idiot, follow me. Yes, idiot, follow me. Thank you very much. You're gonna follow. A sad ćemo s onom tamo ovcom. Ona je belka, ona izvojena. Zašto ide kod krava? Zato da je bude izvojena. Ali belka želi da ima decu isto. Srti, molim. Oće pravi mini belke. Imamo neki name tag da nazovemo Belko? E, mislim da nemamo. Kolumbo, nikad nisi ni igrao ovu igricu. Mislim ovu mapu. Pa da imamo reći. Pa teš, kad je Belko. Pa ne da smo s nama kopali, pa ko zna. Jesmo kopali, malo sutra smo kopali, to smo kopali u prošlom svetu, znaš onaj svet što si ti izgubio, onaj svet. Mislim imamo dva steka metali. Onaj svet što si ti izgubio, znaš onaj svet. Commander Prelod. Je. Kako mi pravi, jedan repro! Znaš da mi Bogdan izgubio jedan štek metala? Nije izgubio, nego ko njega ostaje mislim. Mislim da je izgubio. A tako, ništa. Evo ga Bogdan ovde. Ja mislim da mi moramo u sljedećoj epizodi napravimo ovde spomenik Bogdanu. Aaaa, za Bokja! Aaaa, za Bokja! Za Bokja! Za Bokja! Ovde spalava veliki medjid. Uj, čekaj da spomenuo ovo. Blood is no hate. Jej. Nemo da kopaš. Ne kopam ništa. Pa to su ovce, dobro. To su ovce, jedu. Hoće kažeš da ovce ne smije da jedu. Hoće kažem da si ti ovce i da ćeš tu ostati sam. Anjo bez! Ej, you cannot do parkour, you're a ship. Parkour. Parkour. Ti si ovce, vrati se nazad u krdo, ajde. Ti ne možeš raditi parkour. Parkour! Parkour! Yeah. Sad si krava, ajde, ostani tu. Muuu! Muuu, motherfucker! Ja mi sad da... Sad da si, ako ja slimim ovdje, ne počeo se pare sa ovcama. Ne. Naprimo hidride. Ovce koje daju mleko. Yes, yes, dobra ideja. Mogu da te ubijem, molim te. A što si to uradio? Hajde. Znaš da ovdje imaš vrata? Fan. A nisam znao. I on je neki Minecrafter ovdje. Nisam vidio, tekaš pek, rekao sam ti, moraš se najkno. Tekaš pek. Što kakaj se pećnica, brate, ima rupe. Jej. Misliš, vojnes. Peć. I vojnes, isto. A ovaj crafting table, i zanatski sto, ima čekić. Vojnes. Vojnes. Tako. Šuu! Zašto je ova krava retardirana? Pa vi... Šu! Otkud se tako ko na magnet? Vidi. Ajde, beži. Tako. Ono kao hoće da vidi cel svijet, kao ono nove teritorije da istražuje sve to. Ne, ladno brate, čim sam stavio to, ona odmah dotrčala. Hashtag Disney. What? Ha? A, možda sam imao vid u rukama, možda zato je trčala.
On kao priča o kralju koji želi da istraži svijet i ne želi više da živi samo na tom jednom malom mjestu. I još neko novce. Još neko novce. Vrati se nazad! Javak ideš na The End. The End. I naravno majka nikad nije bila spomenuta. Spravljate to? Ne, u svakom Disney filmu skoro pa nema. Nema majki. Nema mama. Realno. U Disney filmu ima ona kao step mama, nema mama. Nema pojme mame. Čekaj, Spirit film. Spirit s konjima onim, Spirit. Da. Tu ima Kevu. You get Lion King, onaj mali konjić, ima Kevu. Lion King? Ne, Spirit, Lion King. U Lion Kingu isto. Lion King, gdje mu je mama? Šta te briga, ajde, ti ja pitam lepo, šta te briga? Pa hoću da vidim. Okej, ljudi, ja mislim da je ovdje kraj ove epizode, već postane nenormalno glupo. I... Ako vam se svidjelo, ostavite like i vidimo u sljedećem epizodi. Ćao!